I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo raditi nešto novo na mom kanalu. Danas ćemo raditi reakciju na Serbijanovu pesmu Srećan rođendan. Inače, ovo je kanal Ligu. Tako da, hajde počnemo. Ligu. Vi ste ve ljudi, srećan rođendan! Srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želi ti Serbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. Svira muzika, njišemo bokove. Jedemo tortu, pijemo sokove. Nije nam hladno i baš nas briga. Nama je važna Minecraft igra. Svira muzika, njišemo bokove. Jedemo tortu, pijemo sokove. Nije nam hladno i baš nas briga. Nama je važna Minecraft igra. 1, 2, 3 i srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želi ti Serbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. Srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želi ti Serbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. Dakle, ova pesma pod 1, pesma je sasvim dovoljna za uzrast ovih malih, ali jedina mana je nije nam hladno i baš nas briga, nama je važna Minecraft igra. Jedino pitanje koje ja ne razumem u tom, mislim ne pitanje nego u pesmi taj odgovor, jedino kako ti nije hladno dok igraš Minecraft je, dobro ajde da je zima pa ti je hladno, ali kako na rođendanima možeš da igraš Minecraft? Da, ima jedan easter egg što se tiče Serbijana. Obožava Minecraft, zato je možda zamolio Ligu da stavi reakciju Minecrafta kao na Minecraft bude na rođendanima. I to je to još što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno bacite like, share, komentar i subscribe. Ako želite još ovakvih reakcija, napišite u komentarima. I mi se vidimo u neki od narednih epizoda. Pozdrav!